Moj gost je gospodin Jovan Miladinović, ninđucu trener. Ispravite me, evo ja sam se... Ninđucu instruktor, ninđucu trener, da. Tako, instruktor, evo ja sam sada, dok je trajala špica, više puta pokušala da i tačno izgovorim vaš potpis, ali evo vi me ispravite ako grešim, ako sam slučajno napravila propust u izgovoru, ne zamerite. Pa evo, ukratko, dakle, to je ninđucu veština, ratnička veština. Pored toga sam i pejat procesor, radim sa muškarcima, dakle, u vezi emocija. Konkretno, ninđucu nije samo fizičko, znači ratovanje ili odbrane i tako dalje, nego i mentalni rad. Jer u tim stresnim situacijama treba ostati pribran, treba izvršiti akciju, treba naneti što manju štetu ili ostati neprimećen. Pričat ćemo nešto više i o tom sportu i njegovim karakteristikama, njegovoj lepoti i tome zašto ste se baš pored svih sportova i borilačkih veština odlučili baš za to, ali ja bih da krenemo od jedne sasvim drugačije teme, malo iz drugog ugla. Čitajući vašu biografiju, došla sam do zaključka da vi se bavite tehnikama kako postati bolji muškarac. O čemu se tačno radi? Pa, pre svega radimo na osvješćivanju muškaraca, dakle, da rade na tri aspekta. Znači, fizički aspekt, znači, to su ta mišićna priprema ili trening, dakle, da troše svoju energiju. To pričamo o vizualizaciji. Što se tiče vizualizacije i tehnike, konkretno PEAT, mi tu radimo na otklanjanju emocionalnih naboja. Znači, ako neko ima neki bes u nekom trenutku ili se to stalno ponavlja u nekim situacijama, mi definišemo tu temu, koja je ta, dakle, emocija, ako je bes u pitanju, onda je bes. I onda tu kroz četiri elementa, to su misli, slike, emocije i telesne senzacije, mi čistimo te emocionalne naboje i onda čovek na kraju te sesije dolazi u mir, odnosno više u budućnosti mu se ne ponavlja taj problem u toj situaciji. Znači, na taj način konkretno radimo. Ali evo, Jovane, vi ste u svojoj biografiji naveli da ste vi doživjeli jedan preokret. U životu ne zadiremo u privatnost, niti ćemo našim gledalcima da govorimo o situaciji koja se desila, ali moram da pomenem taj preokret i zapravo koliko je on bio značajan za vas i vašu karijeru i šta zapravo znači preokret u životu. Evo, generalno ljudi se plaše promena. Negde ustaljena navika je nešto što je izvor sigurnosti i kod dece i kod odraslih, prosto to je nešto što se zna, ali koliko je preokret u životu bitan i važan, evo koliko je dobro ga pre svega donao vama? Pa, pre svega, svet je jako brz, znači to nije nikakva stalna mapa ili teritorija, sve se menja nekako, takav je savremeni svet i mi moramo da budemo fleksibilni, da se prilagođavamo, dakle tu mi je ninđucu mnogo pomogao, jer fleksibilnost mentalna i fizička tu je jako važna. Što tiče promene konkretno, ja sam od nekog koji je bio stidljiv, povučen, postao neko koji je samopouzdan. Kao neko sam bio koji je emotivan, reaktivan i tako dalje. Imao sam stalno neke emocije koje mi se ponavljaju i onda sam postao nešto što se zove racionalni muškarac. I konkretno sad vodim jedan program koji se zove emocionalna samoodbrana muškaraca. Pričat ćemo, Jovane, nešto više i o tome, ali ono što mene zanima jeste, vi ste u vašoj biografiji iskoristili jedan fenomenalan opis u pitanju je emocionalni ninđa. Da, emocionalni ninđa. Samo to da pojasnimo, pošto to je nešto što mi je upalo, na što sam posebno obratila pažnju, što mi se posebno dopalo, ali nisam znala tačno značenje emocionalnog ninđa. Pa, evo, to sam ukratko ja, dakle, instruktor ninđucu, 15 godina treniram ninđucu, 7 godina kako držim treninga ninđucua, a onda sam poslednjih godina se bavio PEAT tehnikom i pomogu velikom broju ljudi da osveste svoja stanja, da prevaziću poteškoće u raznim sferama života i onda sam naravno te tehnike primenjivao na sebi, pošto je dobro za samoprimenu i došao sam do toga da bilo šta da se desi, ja nemam reakciju, dakle, ne znam, padne čaša, razbije se, ja nemam bilo kakvu reakciju emotivnu, to je emocionalnu, i potpuno sam u miru, prihvatam stvari, kad se nešto čak i desi, što je meni neprijatno, jer razumem da je neprijatno, a to sam postigao, dakle, kroz te sesije PEAT metode i naravno vođenje emocionalnog dnevnika, gde sam 30 dana pisao svoje emocije, dakle, eto, to mogu da ljudi da urade svaki dan, dakle, postoje tabele, dakle, gde se nazive emocija koje su i onda se zapiše taj termin za taj sadržaj emotivni.
i onda osvešćivanje. U toku, evo, pitam vas, ja sam zainteresovana za vođenje emocionalnog dnevnika, ali šta znači za svaku emociju koju smo osetili u toku određenog dana, navedemo naslov, odnosno naziv, u pitanju je sreća, tuga, bes, radost, šta god je u pitanju bilo pozitivno, negativno, i šta onda navedemo? Pa pre svega je bitno, dakle, to imenovanje, dakle, da na tu emociju stavimo etiketu, dakle, da nismo zbunjeni, da nismo frustrirani jer ne znamo kako se osjećamo, nego znamo tačno šta nam je i znamo značenje te emocije, i kad znamo značenje te emocije, onda znamo i zbog čega. I samim tim smo smireni i više u kontroli. E sad, naravno, ako postoji, recimo, radili smo, jedna devojka kao mala upala u rupu sa žabama i onda ona imala traumu gde stalno je, dakle, kad vidi žabu, potpuno se smrzne onako i počne se tresiti i tako dalje da vrišti. I onda kad smo radili taj PET proces na njoj, ona je, dakle, posle toga mogla sasvim smirano da vidi žabu i da nema nikakvu reakciju. Dakle, eto, to je moć PET metode. Inače, ja sam nazvao to što ja radim sa muškarcima, konkretno sada, moćni proces. Zašto? Muškarac ima tri nagona, dakle, nagon za moć, nagon za seksom i nagon za zaštitom, dakle, zaštitnički nagon. Protekcijom, da, protekcijom. Dok žene su sasvim suprotne, dakle, žene imaju nagon za vezom, emotivnom vezom sa muškarcem, majčinski nagon, naravno, i nagon za sigurnost. Zato žene malo više onako reaguju što se tiče straha i nekih, preuveličavaju neke situacije koje se dese, tako dalje. Tako da, šta je rešenje tog konflikta između nagona i između muškog i ženskog pola? Pa konkretno osvešćivanje nagona, osvešćivanje emocija, rad na tom mentalnom delu, na emotivnom delu i komunikacija, naravno. Što se tiče muškaraca i žena, muškarci komuniciraju direktno i otvoreno, a žene komuniciraju pak prikriveno i čak nekim gestom mogu da drugoj ženi saopšte nešto, dok muškarci uopšte to ne primete. Nemaju tu moć komunikacije kao mi žene. Ali ono što želim da vas pitam, evo, pomenuli ste da ste svojevremeno, kada ste bili nešto mlađi, bili povučeniji tip osobe koje je čak možda i nije toliko prilazio ženskom polu. Onda ste kroz edukaciju i dešavanja došli do toga da ste sada potpuno druga osoba. Koliko je težak bio put od jednog povučenog i stidljivog dečaka do jednog otvorenog mladića koji se ne libi i za komunikaciju, i za socijalizaciju, i za otvorenost prema ženskom polu? Pa, konkretno, bilo je jako teško. U početku je bilo puno odbijanja, zato što nisam imao veštinu komunikacije, nisam razumeo. Dakle, žene uopšte nisu iracionalne, niti, što kažu neke muškarci, ona je luda. Ne, naprotiv. Hvala vam što ste to javno rekli. Ja verujem da će svi muškarci, da će dopreti ova vaša rečenica na njih i da će shvatiti da možda nekad, ali uglavnom nismo luda. Da, samo da kažem, dakle, kad razumete ženske nagone, uopšte nije problem komunicirati sa ženama. Evo, izvinjam se što prekidam, kolegi iz režije kažu nisu vas lepo čuli šta ste rekli. Šale se, naravno, apropo te konstatacije, ali da, žene nisu uvek lude. Neki put i vi muškarci umete da napravite neki konkretan propust. Opet, vraćam se na ono što sam rekao malo čas, a to je komunikacija. Muškarci komuniciraju direktno i otvoreno, a žene prikriveno, dakle, i nekako više, manje direktno, znači više onako nekim gestom, ili ona kaže jedno, a misli drugo. To se ljudi često žale na to. Ali uopšte nisu nerazumljive, nisu iracionalne, zapravo sve je vrlo jasno kad razumete ženske nagone. Pa dobro, mnogi muškarci bi vam pozavideli zbog toga što razumete šta je žena rekla, zapravo mislila, zapravo možda i nije mislila, ali na kraju nije ni rekla, ali ipak je nešto rekla. Pa da. Na kraju to u muškom mozgu tako zvuči, a ja verujem da evo i ja i sve pripadnice lepšeg pola vrlo dobro znaju šta govore i vrlo dobro znaju šta su ih htjele i mislile. Tako je, znači žene uopšte nisu, kako da kažem, sad to društvo predstavlja da smo mi muškarci zli vukovi, a žene su crvenkape. Dakle, nije to uopšte tako, žene uopšte nisu naivne, vrlo su proaktivne, unapred znaju šta rade po 10 koraka, kao na šahovskoj tabli. Kraljica ide po više polja, ali tako? Tako je, 3 poteza unapred u odnosu na muškarca, ali dobro, to se negde i očekuje od žene, da možda malo više vremena posveti razmišljanju, komunikaciji, odnosu, stvaranju i negovanju, gajanju odnosa, a vi ste negde, što se toga tiče, možda i u prvom planu, da li zaslužite služeno ili ne, to nije na meni da sudim. Ovdje bih samo, ja se izvinjam što prekidam, rekao vrlo važnu stvar. Dakle,
ako poznajemo evoluciju i tako dalje, posmatramo te procese, muškarac je stvoren dakle, za tu spoljnu liniju fronta, dakle, ne znam, lov, odbrana i tako dalje, donošenje... Stup porodica i znate kako kažu, muškarac je glava, žena je vrat. Tako je, a što se tiče žena su bolje sa emocijama od muškaraca, zato što njihov teren je unutarnji teren, znači unutarnja linija fronta, to znači negovanje porodice, unutarnja konekcija, povezanost unutar porodice i dakle, nije prirodno ženi da bude lider, nije prirodno ženi da bude, ne znam, neki ratnik i tako dalje. Imaju žene sva prava da to budu, ako se to osjeća udobno, ali sumnjam da se to osjeća udobno. Veliki broj preduzetnika, dakle veći broj je mnogo muškaraca koji su preduzetnici, čak kad je neka žena lice nekog brenda, opet je tu neki muškarac koji to podržava, dakle i prati i vodi zapravo. Tako da žene treba samo se vratiti u svoju prirodnu ulogu, žensku. Ali ne možemo osporiti ženi da bude lider. Čekajte sada da ne dođemo do toga da... Ne, niko to ne osporava. Tamo posla. On ima sva prava da bude lider. Apsolutno i treba. Ima dosta žena lidera i ja nekako ne mogu da ne budem na strani žene i pripadnica nežnijeg i lepšeg pola i treba ih okrabrivati u svim namerama i svemu što rade. Ali opet, što kažete, treba negovati te tradicionalne aspekte i ipak ostaviti muškarcu da bude muškarac. Tako je. Onda će se i on verovatno i lepše i bolje osjećati i biti pravi onako zaštitnik i svoje dame i svoje deci i svoje porodice. Da. Evo samo ukratko ovdje da kažem, da pomenem, mi sad pravimo taj trening ili program, dakle osim ninjutsu što radimo trening, dakle te veštine ratničke, mi radimo i emocionalnu samo odbranu muškaraca. U kom smislu? Kada žena nešto želi da iskomunicira, on to ne razume, ne zna šta da kaže tu, kako to da predupredi konflikt, jel? I da jednostavno iskomunicira najbolji mogući način da ne dođe do konflikta, a da opet obe strane budu win-win, da obe strane dobiju ono što žele. Iskreno da vam kažem sad kako mi to govorite, zvuči možda i nemoguće, ali verujem da i tekako moguće, pogotovo kada imamo muškarce koji su spremni na tu vrstu edukacije. Pa da, muškarci se za to opredeljuju, dakle, kada dođu do jednog zida, kada vide da rezultati koje dobijaju ili su nikakvi, ili su slabijeg rezultata, ili pak muškarci koji opet teže, što kaže jedan od mentora koja ja pratim, Chase Excellence ili Juriti odličnost, kako ja kažem na srpskom. Znači, muškarci koji žele elitne rezultate, najbolje moguće i fizičke i emotivne, mentalne i druge, znači najbolji kvalitet života, opet oni teže da imaju i najbolji kvalitet žena i onda se oni opredeljuju da se usavršu u komunikaciji, u razmišljenju, da imaju bolji mindset i tako dalje. Apsolutno. E sad, pored svega ovoga što smo pomenuli i sve ono što ljudi mogu da urade u vašem udruženju i u poznanstvu i sa vama i sa vašim kolegama koji se bave ovakvim stvarima koji su zaista bitni i za samo edukaciju muškaraca, zašto da ne treba i o tome razgovarati. Ali ja bih sada samo u kratkim crtama da opišemo ninjutsu kao sport. Koje su njegove, kao veštinu, tako je. Koje su to njegove karakteristike i po čemu je posao? Pa posebno pre svega zbog te prikrivene namere. Dakle, mi kad stanemo u taj osnovni stav koji je kao prirodni stav čoveka koji stoji, mi ne pokazujemo šta ćemo uraditi, a može da se desi dakle sve i svašta. Znači, to je 9 škola Budžinkana. Budžinkan je ta međunarodna organizacija za ninjutsu. Osnivač je Masaki Hatsumi, dakle, i mi ne pokazujemo nameru, opet ne idemo u konflikte, ne izazivamo sukobe, ali svakako smo spremni da rešimo konflikt ako se desi. Naime, ja sam trenirao kod majstora Dejana Đorđevića iz Paraćina 4 godine, on je bio u internetnoj policiji i sasvim sam tu, dakle, obučen za savladavanje tih konflikata. Međutim, ja nikada ne ulazim svesno u konflikt. Dakle, to je defanzivna veština kada govorimo. Može se koristiti za napad, naravno. To je špijunska veština, specijalistička vojna veština. Čak i jedan od naših instruktora bio je instruktor Saja što se tiče ninjutsua. Tako da, poenta je da mi ne idemo u sukob, ali imamo padove, kolutove, stavove, udarce, blokove, poluge,
bacanja, kjušu. Koliko je teška ta veština? Koliko je teško savladati? Evo vi 15 godina se time bavite. Da, pa ja sam postao majstor sa svojih 20 godina, sad imam 30, dakle uskoro, 7. je punim 30. Dakle, nije teško, ali mora da se radi srce, mora da se voli, mora posvećenost, znači jednostavno posvećenost i strajnost, znači to su nekih par osobina koji ninja mora da ima, znači i strajnost, hrabrost, strpljenje, upornost i naravno čisto srce. Dakle, da bi se ta veština primila. Loša osoba nema šta da traži na treningu ninjutsu. Mi možemo da bi pomognemo da postane bolja. Međutim, veština kao da sama sebi bira učenik. Jednostavno, ne mogu da opstanu na tom treningu jer je fizički jeste zahtevan. Dakle, morate, muškarci se naravno povećava prag bola jer mi radimo blokiranje te kjušo tačke. Dakle, kjušo tačke to su meridijani energije, dakle, ili akupresurne tačke koje su povezane sa organima. Dakle, mi uopšte ne moramo da povredimo čoveka, a opet možemo da ga savladamo, što je najbitnije, znači da ne napravimo što manju štetu da napravimo, a da opet rešimo situaciju. Jovane, ja bih ovom pričom završila naše današnje druženje. Nije bilo nešto puno vremena da kažemo sve ono što još uvek treba reći i treba edukovati, ali evo ja vas javno pozivam da budete moj gost u nekom doglednom periodu pa da malo više vremena posvetimo i ovim temama. Nadam se da smo ovom pričom, ako ništa drugo, upoznali ljude i gledalce i na neki način edukovali. Svakako, eto, hvala vam na poziv. Hvala i vama na gostovanju. Poštovani gledalci, bio to gospodin Jovan Miladinović, ninjutsu instruktor.